Eto ga. Eto nas. Izvoli. Pomirili su se, kao što smo rekli na početku, nekako priželjkivali smo svi, ja mislim. Ne znam, da se slažeš? Jel ti je drago što su se pomirili? Pa sad, ja sam negde poverovala iskreno u njenu i Tomovićevu relaciju, da je nekako tu bila iskrena i da su se našli, samo eto nisu uspeli možda da se spoje i da dođu do toga, ali eto ovime je potvrdila da je Fran definitivno njena prva, što kažu i najposlednja, ne znam da je posljednja, ali između njih dvoje uvek to bilo. Oni kad se pomire, oni kao da se ništa umeđu vremenu nije dešavalo, tako se ljube, spavaju, pričaju, nekako su bili... Kao da nikad nisu ni prekidani, neverovatna jedna veza. Ja sam se prvi put susrela sa tim da eto kao on njoj oprosti što je ona bila sa par njih pre njega i čak i imala odnose. I njoj je to okej što su mu se sve žive tamo devojke nabacivale i onda oni kao se opet tako pomire. Tako da mislim da se vole. Što se kaže da je to, sad ja znam da su mnogi protiv ove veze jer kao loše utiču jedno na drugo, ali mislim da je ovo prava ljubav. Znaš kako, i ja kad gledam sa strane imam osjećaj kao da nisu raskidali. Kad vidim da su oni pomirili, nekako mi je kao prirodno to što su oni zajedno i onda kao, pa nisu ni raskidali. Ali to što se tiče Tomovića, slažem se sa tobom, možda da je on ostao, ko zna šta bi tu bilo, ali to je ono, šta bi bilo kad bi bilo, tako da očigledno da je trebalo da bude ovako i da je... da su oni morali da se pomire. Apsolutno se slažem. Baš si lepo rekla prirodno je. Nekako su prirodan spoj. Ušli su zajedno i trebalo bi da izađu kao zajedno. Da, i uvek nekako se njih dvoje tu mire i kao kad pročitam ili kad pogledam da se pomirili, kao pa okej. Dok, na primjer, Mina i Mišel, kad sam pogledala, nisam mogla da verujem. Ko šta? Da, da. Tako da, ja ne znam da li je neko nas okrenuo. Ako nas je okrenuo, mi poželimo dobroveče. 0677 300 300. Halo, dobroveče. Halo, halo. Nemojte da se plašete, javite se. Halo, dobroveče. Ništa. Ipak ništa. Verovatno je pukla veza, pozovite ponovo, mi smo ovdje da vam se javljamo. Ja se, Ana, da kažem, razmišljam da mi krenemo lepo sa mimovima, pošto ih ima dosta, možemo neke da... Ajde da kažem, možda sam neke ponovila koji su mi bili smešni. Nije loše nikad ponoviti jer... Ono što je dobro. Dobre navike ne treba menjati, tako da što da ne pogledamo opet. Da. Ajde da vidimo prvi mim za večeras. Brat Lutkica propušila od muke. Stvarno posjeća ovdje na brat Lutkicu. Ista. Ali stvarno Mina je lepa i to svaki put nekako ponavljamo. I svaki put ponovimo, lepa je, samo da ne pretera sa... zahtevima, zahvatima. Da, da. Naravno, mislim i onako, mislim da bi već trebala neku ručnu da povuče. Da se ja pitam, naravno da se ne pitam kao ni za koga i ni za šta, ali eto, mene da pita, ja bih rekla, stani ženo Božija, lepa si prirodno, počinje da dobija to neko lice koje imaju dosta njih, tu neku... Ali bila je stvarno prelepa i od prve sezone, od prvog puta kad se pojavila pa sve do sada, što ti kažeš, ja bi tu neku ručnu povukla i ostala ovako. Ja uvek kažem, devojka koja je sposobna da ima kratku kosu ili da bude ćelava i da bude prelepa, to je prelepa devojka, a ne ja kosu pa trepavice pa ovo pa ono. Čak se meni Mina mnogo više dopada sa kratkom kosom nego sa dugom. E da, ja više volim ovako dugu, ali definitivno mi je lepa i sa kratkom. Hoćemo na sljedeći mim. Ja mislim da ne se neko pozvao sada opet, pa da možda čujemo, pa da posle pređemo na mimove. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Baka Mara. Baka Maro, pa gde ste do sad? Pa, Ančika, ja čekam tebe, sine. Pa ja sam se uplašila iskreno zato što sam navikla da zovete. Ja sam bila u emisiji i nema vas. I ja kažem, gde je baka Mara? Šta se dešava? Možda je stvarno prestala da nas gleda. Pa zato što sam ja bila nešto bolešljiva. Jel ste dobro sada, baka Maro? Da ste sada dobro? Zvučite dobro. Ja želim da pričam samo sa Ančikom. Joj, vi mene ne volite. Ivana, ne volim Ivanu, ona mi je malo ovako iritantna i ne dopada mi se. A Ančiku hoću da usvojim nju i... Verujte mi, kad biste usvojili mene i Ivanu, promenili biste mišljenje. Ne, samo Ana. Ma gospođo, vi se meni dopadate jako, evo, dajte mi šansu. Da promenite mišljenje, baka Maro. Anči, da ti kažem, sine, slušaj me dobro. Kada je počeo red, ja sam uredno
Slušaj me, Ančika. Slušam, slušam, nego smanjite to na televizoru i samo nas u slušalicu slušajte. Kasni vam zvuk. Slušaj me, sine. Kada je počeo red, ja sam uredno gledala... Evo, držim slušalicu. Dobro, dobro. Vi ste uredno gledali? Ja sam uredno gledala red, ali vi ste sada emisiju pokvarili. Dovedete, prvo panda prekida, ne da da završimo rečenicu. To ja ne mogu, ja imam 70 godina i ja ne mogu to da podnesem. Mnogo pričate, mnogo pričate i što nas interesuje i što nas ne interesuje. Gospođo, mi ne možemo da znamo šta tačno vas interesuje, šta ne, pa pričamo stvarno različite teme. Evo, dozvolite da vam se obratim, iako nešto me ne mirišete, ali mi pričamo svašta, pa nekom se svidi ovo. Onda možda sledeći gledalac pozove i da kaže, panda mi je omiljeni, ja volim kad puno pričate. Što bi se reklo, ukusima ne treba raspravljati. Baš tako. Pa dobro, ja mogu i da ne zovem, nije to nikakav problem, jer jedna lasta ne čini proleće. E pa ja volim kad vi pozovete, ja sam se uplašila što vas nije bilo. Zato što si ti osetljiva dušo moja, bit ćeš ti u petici pa ću ja tebe gledati. Pa ćete onda vi za mene da glasate. Hoću. E, dobro. A kad smo kod glasanja, možete da glasate za jedan od highlightova ako ste gledali emisiju od početka? Šta vam je najviše privuklo pažnju? Pa ja sam toliko razočarana u Janjuša i u Maju da hoćem, sad smo odlučile nas 15-ak da pišemo peticiju. Zašto? Da je to jedan bezobrazluk, jedno neku, da ovo gledaju omladina, deca gledaju. A šta se sve radi, to nije lepo. Ja mnogo volim red, to je meni jedini prozor u svet, pošto sam ja invalid inače. Znači, meni samo smeta to što prekidate ljude i što malo bi više voljeli da nam dajete preglede nedelje, pa tako neke stvari da odgledamo, a ne uporno Miljanu, uporno Janjuša i Maju, sve negativno. Pa to je sve bilo i u pregledima nedelje. Vidjet ćete već. Mi puštamo sve ono što se dešavalo tokom celog dana, ali moramo i da prokomentarišemo, moramo nekad i da požurimo ako kasnimo, ako imamo druge pozive. Tako da, nadam se da razumete Bakamaru i da ćete opet zvati. Eto. Pa ja hoću da zovem, ti si moje dete. Još ako me usvojite, pa ako uđem u peticu, to je to. Eto, sve smo se dogovorili. Baka tebe hoće, baka tebe hoće i Kendije. Vas dvoje hoću da usvojim. Može, Bakamara, dogovorili smo se. Gledajte večeras celu emisiju, bit će svašta nešto zanimljivo. Ja vas puno pozdravljam i ljubim, pa se čujemo opet. Volite, baka. Ćao, Bakamaro. Doviđenja. Eto, Bakamara će da me usvoji. Idem u peticu, rešila sam sve. Da. Molim neko se javi ko bi usvojio mene i pandu, znam da smo mi ona dva ružna pačeta koje... E, to vam je zato što ste mnogo jeli. Ljudi su se uplašili. Petak hrana, subota hrana, nedelja muzika. I sad čovek hoće da vas usvoji kako. I non stop, eto, stvarno ispadne da prekidamo ljude, ali lepo si ti objasnila i kasnimo. I ja sam tela da kažem baka Marija, ali mi nije dozvoljila. Ako neko ima preglede nedelje i danas ovo je emisija. Čak nekada moramo i da izbacimo. Da, da, da. Tako da baš požurujemo ljude i sečemo zato što, eto, ona je rekla da voli te preglede. Ali naravno, poštujemo svačiji komentar i drago nam je da se neko javi ako bi neko usvojio pandu i mene. Isto bi mogo da se javi. Neće toliko jesti, ne brinite. Dakle, šta sa mnom nije u redu? Šalim se, naravno. Nemoj tako jer su te preključe u emisiji kada smo vodili panda i ja tražili ljudi. Već su, gde je Ivana, zašto nema Ivana? Ja kažem, pa mora i ona da odmori. Da, ali eto, nismo mi ovde tema. Hvala svakako na komplimentima. Mi smo ovde upravo da bi vi gledali šta se sve to dešavalo, da bi puštali šta ste smešno, vi to namo slali. Tako da, Ana, ako se slažeš, da nastavimo. Idemo dalje. Da vidimo, da, koji je sledeći mim? Kaže... Ma ko piše ove naslove, urlam. A naslov piše, bitka kod Šimanovaca, Miksi... Kao, ne mogu da pročitam. Svakako, neko ko nasmeva gledaoce i ko je, da kažem, ko prati nas i na YouTube-u i tako dalje,
ja ne mogu da ne prokomentarišem da postoji taj jedan čovek, niko ne zna ko je, koji napiše takav naslov da svi popadamo sa, što se kaže, sa stola. Da ja nekada, iako, na primjer, bi možda malo odmorila, pa onako na 5 minuta uđem da pogledam koji klip je bio zato što neko stavi neki fantastičan naslov. Dovoljno je naslov, klip ne moraš ni da gledaš. Da, mi smo ovde naravno ugostili kolege i sa Reda i sa Pinka.rs. Ja bih voljela da se javi taj gospodin koji nas sve nasmejava i koji dobija puno komplimenata na YouTube komentarima. Evo ga brat sa naslovima, evo ga naš brat u smeni, evo ga naš car. Ja jedva čekam sljedeći klip da bi video naslov i tako dalje. Tako da evo ovim putem pozdrav i od nas za njega. Ili imaš možda neki naslov? Aha, idemo dalje. Najtužija scena u Titaniku. Da. Pa ovo. Ovo mi je, videla sam ovu sliku i ovo mi je jedna od boljih u poslednje vreme. Šta misliš, da li bi Miljana pustila Leonardo DiCaprio da se popne kao Kate Winslet ili ne? Pa zavisi da li je Zola. Ili je... Pazi, ako je Zola tu, možda bi pustila, znaš. Da. Šta se mi pale na pamet, one slike što su pravili, smješne slike, šta se u stvari ispod vode dešavalo? Da. Da, svašta, svačega smo se mi ovde nagledali. A ne znam da si čula, juče smo pominjali i, eto, pokojnog sada Ekrema Jevrića na farmi, kako nas je zasmejavao sa Takanik i Maca Diskrecije, koja je rekla da ona ista kao Titanik, nikad neće potonuti. Tako da, ovaj Titanik je nas inspirisao na, to je sva si inspirisao na sve ove smješne klipove i slike. Hoćemo mi na sledeću. Idemo dalje, da. Opet, pa dobro, to je ono što smo rekli, najtužnija scena u Titaniku. Hoćemo na sledeći mim, ako može. Aha, kaže ovako, mama i tetka me izvela u šetnju, subjektivni osjećaj. E, upravo ovako. Znači, jedna za jednu ruku i jedna za drugu ruku. Ovo ti ne valja, ovo ti je malo, ovo ti je dekoltovano, gde gledaš vamo, stavi masku. Sad si popušila cigaretu, šta ćeš opet na terasu, na primjer, u nekom tržnom centru. Ali stvarno je ovako. Eto. Hvala svima što nam šaljete slike, da pogledamo mi šta još imamo zanimljivo od slika za večeras. Kaže ovako, Kristijan, 2040. godine na nogama sam nosio krzno medveda kojeg sam golim rukama zaklao. Joj, ali meni je fascinantan panda sa njegovim ovim dogodoštinama o Kristijanu. Da. Mislim da je pričao i tebi, sinoć, o emisiji, šta je sve Kristijan. Jeste, ja sam mu poverovala, iskreno. Sram je bilo zmaja od noćeja i požar u kući. Ja ovako i prosto ne verujem šta čovek priča. Nisi poverovala samo ti. Čula sam i gledateljku koja je isto poverovala o pandine priče. Tako da, eto. Baka Mara mu sigurno nije poverovala. Da, da.